Paulite na escola. Andrej Žikić opisuje život umetnika kao život preduzetnika. Nikada ništa nije sigurno. Živiš od danas do sutra i ne možeš ni nešto da se osloniš. Ponekada je potrebno da radiš 10 do 12 sati 7 dana u nedelji. Za prijatelje Kiri, a za ljubitelje grafita Artez, ima 27 godina i diplomu Arhitektonskog fakulteta. Pored slobodnog street arta, bavi se i oslikavanjem zidova raznih lokala i javnih površina po porudžbi. Od nečeg mora da se živi. Kompromis pravim utoliko što odskačem od tema kojima se inače bavim. Ja se trenutno bavim sa nekoliko različitih tema, razrađujem nekoliko koncepata, jedan od njih je Find Your Way to Fly, drugi je igranje sa perspektivom i to su neke dve stvari na koje se trudim da se fokusiram. Znači, sve što je mimo toga mi je nekako dosadno. Artezovi radovi krase zidove širom Evrope, ali i van nje, u Sao Paulo i New Delhi. Definitivno su putovanja jedna od stvari koje nas vuku da se ovim bavimo. Jer u trenutku kad kreneš da putuješ, kad krene ta tvoja umetnost da te vodi korak dalje, malo da vidiš sveta kroz to, postane sve slađe. I onda mene lično to tera da više radim i da se više trudim i da pomeram svoje granice da bih dobio priliku da vidim ovaj svet. Upravo zahvaljujući grafitu u Brazilu, posvećenom filmu Ko to tamo peva, Andrej je izazvao veliku pažnju javnosti. Pitali smo ga u šali da li su grafiti majstori egzibicionisti, na šta nam je priznao, nije da nismo. Volim pažnju, nije da ne volim, ne bežim od toga, ali mi nije najbitnija. Znam da je to jedno nužno zlo koje nam je potrebno da bismo mogli da nastavimo da se bavimo ovim što radimo. Jer kada ne bismo promovisali uličnu kulturu i to što radimo, verovatno ne bismo mogli da se izborimo sa raznim preprekama na koje nailazimo. Taj egzibicionizam, u stvari želja da ljudi potvrde ono što mi radimo, to je da prihvate kao nešto što je lepo, nešto što doprinosi društvu. I pored toga što volim da čujem lepu reč o svom radu, ja isto toliko volim i da pomognem celoj ovoj sceni. Jedan od naših najboljih uličnih umetnika potvrđuje da pojavljivanje u medijima bilo kog crtača doprinosi popularizaciju ove umetnosti i svima njima olakšava život. Nažalost, nemam vremena da idem u ilegalu, jako bih volao, jer su projekti na kojima radim dosta zahtevni, dosta vremena oduzimaju. Da sam malo aktivniji noću, verovatno bih i ja krio i lik i ime i sve. Da. Andrej, odnosno Artez, nam je obećao da će brojni domaći, ali i svetski umetnici tokom leta i rane jeseni doneti mnogo lepih murala u Beograd. I neće crtati noću. Za Mondo TV, Aleksandra Petrovski.